Mi ne želimo grad ruševina, fantomki, divljih gradilišta i deponija. Mi želimo Beograd gde mogu da žive i građani i turisti. Ne želimo grad nestručnih, nesposobnih i zlonamernih ljudi. Ovom akcijom danas Forum mladih želi da ukaže na to na koji način aktualna vlast postavlja funkcionere u državi i nadamo se da neće u gradu. Gde funkcioneri ne dobijaju funkcije po stručnosti, nego po tome koliko nisu izdržali, koliko su izdržali bez funkcije i koga treba namiriti. Mi iz Nove stranke počeli smo pripreme za beogradske izbore. Forum mladih će se uključiti aktivno u nastajanju Nove stranke da te izbore izgura i da Beograd promeni i da Beograd bude lepši grad za život. Mi imamo tim ljudi, stručnih ljudi, koji imaju želju, energiju i znanje da promene ovaj grad. I zato je naša poruka danas, dragi Beograđani, pred nama je letnja pauza. Imate vremena da se opustite, odmorite i razmišljate o tome kome treba da prepustimo ovaj grad. Da li to treba da bude ponovo točak sreće, pa ko nam zapadne, ili to treba da budu ljudi koji će biti odgovorni i koji će odgovorno postupati prema problemima ovog grada. Vremena više za gubljenje nemamo. Zato dobro razmislite.